Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledalci, posle kraće pauze, ponovo smo zajedno. Želim vam dobrodošlicu u novi ritam grada, a u ovoj emisiji govorimo o bombonama, poeziji, zdravlju i još o nečemu. Dobrodošli, pogledajte ko su moji i vaši gosti. Gledate Ritam grada. DJ, reper. Živite srećnije i zdravije. Liciderska srca, lizalice bombone, Četena Alba. Poezija u srcu. Gledate Ritam grada. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Butik Nenikul. Nenikul. Muška, ženska i dečija garderoba po najpovoljnijim cenama. Samo kod nas možete naći Agres brand. Kupite kvalitetnu garderobu po pristupačnim cenama. Butik Nenikul, Stara Pazova. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure. Nega kose botoksom. Trajno ispravljanje kose. Profesionalno šminkanje. Za sve vaše najvažnije trenutke. Nadogradnja i izlivanje noktiju. Privremene tetovaže. Probajte najnoviji hit. Šišanje svećom. Najbolja nega suve i oštećene kose. Salon lepote Mimi. Ćirila i Metodija 26 310 052 i 06 382 11594. Budite lepi i negovani. Vaš salon lepote Mimi. Kao da mi nestaje zlo po nogama. Drago mi je da sam ovde prvi put do duše. Nadam se da ćemo se vidjeti još neki put i za sada moji utisci su super. Kirom polji pazovskom visok je brez i stoja. Zmurovanje studnički ja niko nje napaja. Ja mislim da mi je ovo tek druga emisija u životu u kojoj ja nešto da dobijem. Obično su neki drugi u takvim emisijama. Hvala najlepša, hvala sponzor. Pogledali smo, poštovani gledalci, spot Moglasi. Evo vidite, jednog od autora spota u studiju i u kadru. Ljubomir Bilanović, dobro mi došao. Dobro snašao. DJ, muzičar, 22. godine, a već 3 godine se baviš. Da, skoro 3. Skoro 3, da. Muzikom i repovanjem. Da. Jel to može tako? Repovanje u skorije vreme, ono. Ali može tako se kaže. Repujete zato što više volite da to radite ili ne znate da pevate ili kako ste? Ne, znam da pevam, ali volim i da repujem, ajde. Pogledali smo spot. Da, to je nije loš. Najnovije. To je sad skoro, da. Nije loš. Ja sam prezadovoljen. Moglo je biti bolje, naravno kamera mogla biti bolje, ali ja sam prezadovoljen stvarno spotom. I devojkama i drugarom i drugarima i... I montaži, sve ekstra, stvarno. A što nije bilo bolje, šta je bilo? Pa sve, sve je bilo u posljednji čas. Drugar je morao da ide van države i onda da snimimo sve, da uklopimo i onda smo sve zbrzali, ali evo, ispalo je super. Ko je sve radio na spotu? Ko je radio na pesmi uopšte? Da, pa na pesmi su ja i Miloš Stefanović, Milan Vučinić iz Šimanovaca, on radi produkciju muzičku i on, s njim sam skoro sam u kontakt stupio i s njim baš radimo ozbiljne stvari, ozbiljne pesme pravimo i to će biti nešto nešto novo što još nije viđeno ovde. A video je snimao Kristijan Marković i Nikola Jović. Nikola Jović je inače reditelj i on je montirao. On je odradio stvarno super posao, stvarno je montirao, jezda mu je trebalo duže.
bilo su vrućine i nije imao klimu i ovaj, ali stvarno montaža je... Misliš da to utiče kad pa, utiče, nema da. Klime pa... Utiče, nije imao ni ventilator, znači ono, još moj kompjuter sporiji pa je... To ispade koji u rudniku. Da, još gore. ne, svaka čast stvarno. Ekipi cele prezvanja sam, sve ih pozdravljam ovim putem i devojke, iako neće da budu pozdravljene, ove, njih pozdravljam. Da, pazovčan. Pa dobro, da ima jedna pazovčan, ali stide se jako. Otkad su devojke tako stidljene? Ne znam. Šta se dodešava? Ne znam, stvarno. Možda samo ovako javno spot? Javno, da, javno ovako, privatno je. Dobro, radiš ti i žurke, radiš i privatne veselje. Da, naravno, sve. Bila jedna svadbica, pa... Da, dobro, da, to nešto. Nešto drugo, uveče, house. Da, naravno. I to se dešava. Sve. Gledalci mogu da posjeti svoju Facebook stranicu da se interesuju, da te naravno, klikaju, da, YouTube kanal. Naravno, ima YouTube kanal, on je po mojem imenu, Ljubomir Bilanović. Ima stvarno puno videa, muzike dobre. Ovaj, mogu da pogledaju, naravno. Uskoro treba da izbacimo album. Ovaj, ja i drugar, Milan Dubajić, Mivar. On je ono, baš posvećen repu i ima jako ozbiljne tekstove. S njim treba da izbacimo ovaj, uskoro, naravno. Spot i album jedan ozbiljniji od 6-7 pesama. Jel to znači da ovo bilo sve neozbiljno? Pa ne, bilo je ozbiljno, ali on piše dosta ozbiljnije tekstove. Nije toliko u tom nekom u toj nekoj komercijali, u tom nekom trepu. On je više, kako da objasnim, on je posvećen maksimalno tome, kako bi objasnio. I mi smo, ali on je, tražim pravu reč, on je baš ozbiljan povodom toga. Čini mi se... Ima svoj stil već, iako nije poznat toliko. Ali previše vulgarnosti u pesmama, ne tvojim, tvojih kolega. Nekako što je vulgarnije, to je nešto... Ja rekao mojim, rekao što je nego, nekako više vulgarnije, to meni neshvatljivo, ali kao više su slušani, više su u nekom fazonu. Da. Više su... Neki fazon, kao da. Može i bez toga. Ja ne bi tim putem, stvarno. Neka, imam svoj put, znam šta hoću, znam šta radim, tako da ono... Ovo što nam sledi, to je većina privatne neke žurke ili privatno, tako zatvorene, da. Nešto otvorene, možemo da dođemo, da te gledamo, slušamo... Pa sad, u skorije vreme, ne znam tačno gde, ali obavestit ću vas, naravno. Pričali smo o tome da obožavate te prilaze, odnosno... koje volete, koji su svoju muziku. Dobro, da. Tamo traže pesmu i to. Pa te pitaju za pesmu, dugmići, telefoni, ništa. Pa ima i toga, ali... Kako to rešavaš? Pa, lako. Ili imaju i muzički želje? Ima, naravno. Jel te sačekaju poslije malo i na piće? Pa nisam baš toliko popularan, ali Nisi toliko popularan? Nisam toliko popularan da me čeka puno devojaka, ali me čeka. A ti bi puno devojaka? Pa ne bi puno, ali sad je ispalo da si pitao da me čeka puno devojaka. Dobro, i kad su devojke, jel ti se dopada? Da, ekstra. Jel ti se sviđa, da hoćeš da pokloniš? No, ako mogu da vas reklamiram. Pa dobro, tu je gost, nešto kasnije ćemo i reklamirati. A hoćeš da pojavite, šta smo rekli, Trnka Plavuša, to ne... Ne, nema, nisam sad dobro. Dobro. Volim i jedne druge. Bitno da je tako. Vitka i mršava. Pa ne može da bude Vitka mršava, da ne bude sad da sam neki izbijeljiv dečko. Nisi izbijeljiv? Nisam baš. Dobro, 22 ti je i ne treba ni da budeš. Naravno, da. Sad imam jedno pitanje za tebe, ajde izvuci. To je neko ekstra pitanje. Pa, šta izvučeš, što ćeš da odgovoriš? Šta sam te pitao? Da li smo nekad nešto ukrali iz prodavnice? Stvarno to piše? Da. Početaj? Da. Da li si? Da li ste nekad nešto ukrali iz prodavnice? Jesi li? Pa jesam, što? Ko klinac. Dobro, kamere tada nije bilo. Nije bilo, da, ali što žvake, što mi se stide od toga. Odmah sam primećen od strane oca i dobio sam čušku. A što mi ideš, kako ja to znam? Šta? Kako ja to znam, pa sam ti baš to pitanje dao. Nije, ja sam izvukao prvo. Možda sam ti je namestio. Ne znaš. Hvala ti lepo što si bio moj gost, prijatelji naši misli te pozdravljaju. Budi vredan, budi talentovan. Tvoje kolege su isto talentovane, drugari sa kojima radiš. Naravno, da. Kako se uplati sam onaj tekst, ja ne znam da... Da, samo još da pozdravim drugara koji u Katru koji vredno radi. Čekamo da se vrati, da snimamo nešto novo. Marka Presveta, Smaju, puno pozdravljamo odavde. Kako se tekst u Panci, mislim da... A kako se tekst? Mnogo je teksta. Pa pevljiv je, kako bi rekao. Da bi ga ja u Panci. Pa u Panci je. Moram malo da te usmerim da ti objasnim neke stvari. Da. Da me usmeriš. Bravo. Ljubomir, hvala ti puno i sve najbolje. Naravno, hvala tvoje. Ja sam pevač Peđa Obućina, gledajte emisiju U ritmu pazove i naravno slušajte moje pesme. Mi smo pre svega energetska bića i osnova zdravlja i kvalitetnog života je harmoničan pravilan tok energije.
kaže moja gošća Mirjana Milićević Tikvarević. Dobro mi došli. Hvala, bolje vas našli. Ako imamo neki problem, ako smo raspoloženi, ako smo srećni, opet je razlog da dođemo do vas u vaš centar i da budemo još srećniji, zadovoljniji i da naučimo da energiju koju posjedujemo nismo znali da imamo, a ona je tu između nama. Tako je. Ona je tu u nama. Holistički centar Polje. Da, Holistički centar Polje je mesto okupljanja za sve ljude koji žele da rade na svom ličnom razvoju, koji imaju svest da su mnogo više od ovoga što mi mislimo u svakodnevnom životu. Ali mi to ne znamo. Mi toga nismo svesni, ili tako? Nismo svesni, znamo na nekom informacionom nivou, sve je energija, pa eto i nauka je do pre, ne znam, 50-60 godina smatrala da postoje čvrsta tela i prazan prostor između. Sad znamo da ne postoji prazan prostor, da postoji samo jedno energetsko, univerzalno energetsko polje i da čvrsta tela su zapravo također energija koja samo vibrira na drugoj frekvenciji. Mnogi naši gledalci nas možda i neće ni razumeti u čemu vi pričate. Ja vas prošli put, odnosno kada treba dođete, nisam baš razumeo, sam vas posle razumeo. Da pojednostavimo, kada imamo problem, sami možemo da ga rešimo, ili tako? Ali vi nam, ćete nam pomoći u tome. Naravno, evo, u centru radimo konkretno. Ja se bavim, podučavam taj Qi Qigong, znači sistem fizičko, energetsko, duhovnih vežbi, ali sam i praktičar rekonekcije, rekonektivnog isceljivanja. To je vid energetskog isceljivanja priznat od strane i naučne zajednice i zakonske strane. Naše ministarstvo zdravlja ga je uvrstilo na listu dozvoljenih i priznatih alternativnih metoda. Zašto onda ne dođemo kod vas, nego idemo u dom zdravlja? Pa ne znam. Zato što... Ako je to sve tako doneto, kao što kažete i priznate. Jeste. Hoćemo doživjeti to, da dođemo do vas, a ne pa da pijemo lekove i idemo kod psihijatra, ne od psihijatra. Sve više ljudi prosto počinju da shvataju da ti treba da se ide nekim drugim putem. Zapravo, da nema nikakvog smisla lečiti, ako pričamo konkretno o bolestima, nikakvog smisla nema lečiti fizičku bolest. Fizička bolest je samo posljedica nečega što prethodi, a to je poremećen protok energije. Znači, mi pripadamo tom energetskom polju kao energetska bića, znate, ali čovjek jedini u prirodi ima moć da napravi blokade u tom energetskom polju. Blokade nastaju usled naših uverenja koje se manifestuju kao emocije i tako dalje. Duže malo pričam, da ne dužimo sada. Znači, treba lečiti uzrok, a ne posljedicu. U domu zdravlja dobijemo lekove za ono što je manifestacija nekog dubljeg problema. Dobro, ali za više je doktora koji leče nekim drugim tehnikama, pa tako je, nas tako upućuju na jogu, pa nas upućuju na floroterapiju, pa... Tako je. Da, znači, polako sve, to, doduše to kod nas sve tako sporo je, polako ide, ali ide. Pa i u svetu, dobro, u svetu je naravno sve to daleko više zastupljeno nego kod nas, ali ide polako i kod nas. Mada treba će još mnogo vremena da prođe da prosto deca u školi počne da uče kako da žive potpunije i srećnije. Pre svega disanje, osnova? Disanje je najjednostavnije nešto što možemo, već smo o tome razgovarali, je nešto što uvijek možemo da učinimo za sebe. Znači, samo se setite, prosto se setite, mislite malo na to. Kad dišemo, dišemo spontano, naravno moramo da bismo živjeli. Ali da se setimo, da malo obratimo pažnju na disanje. Znači, da dišemo polako i ravnomerno. Na nos najbolje. Koliko traje udah, da toliko traje izdah. I, mislim, mnogo je jednostavno, ali treba samo da mislimo o tom. Samim tim ćemo poboljšati sve svoje unutrašnje sisteme, kao što je krvni pritisak, srčani ritam i tako dalje. Ali ćemo pomoći sebi na mnogim drugim planovima. Znate, kad ste iznervirani, kad ste pod stresom, kako dišete? Ubrzano, jel tako? Isprekidano. Kad vi dišete ovako... A kako da dišemo drugačije kad smo nervozni? Mislim. Tako je, ali kad počnete da dišete ovako, ne možete da budete nervozni. Ne ide jedno s drugim, znate. Mislim. Znači, na taj način vi možete sebe dovesti prosto u ravnotežu. U svakoj situaciji, ne mislim, nego znam. Probala sam i tako živim. Znači, ako kad krenemo da se nerviramo, brojenje do 10 ne pomaže, nego samo disanje? Tako je, samo obratite pažnju. Kad su negativne emocije u pitanju... Duboko da uzdahnemo, isto tako da izdahnemo, pa ćemo da se smirimo. Pa ne, kad kažete duboko, to asocira na onaj iznenadni udisaj. Dobro, kako treba?
Smireno. Smireno, znači, da udahnemo. Polako, to možete vežbati, na primjer, polako i brojite u sebi. Koliko traje udah? Probajte abdomenom da dišete. Znate kako to, mislim, ne može da ide vazduh, naravno, abdomen, ali kad to izvedemo mentalno, spusti se dijafragma, tako da imamo i više mjesta u plućima. Udah treba da traje, znači, koliko traje i izdah. I najbolje da prosto brojimo. Znači, počnemo da udišemo na nos polako i sve vrijeme istim ritmom udišemo. Znači, ne sad malo brže, malo sporije. I brojite u sebi. Neko će moći, recimo, do 5, nekom će trajati duže, sve zavisi od kapaciteta pluća. I onda, nakon toga, izdah treba da traje isto toliko koliko je traje udah. I to je sve. Ništa ne treba između da radite. Nema naprezanja, nema forsiranja. Znate. Nego jeste li uvek bili tako smireni ili ste vremenom naučili da... Pa nisam baš. Oni koji me poznaju, znači, ceo život. Naravno da sve učimo. Baš naprotiv, dok sam bila mlada, bila sam prilično onako... Oni koji rade horoskop, koji se razumiju astrologiju, kažu da je to zato što sam ovan u horoskopu. Ali sam tako bila, mislim, sve sad odmah, sve ja mogu, sve pa onda, mislim, naravno, dođe i do stresa i do svega. Ali sam prosto naučila, shvatila sam. Shvatila sam da u prvom redu moramo da napravimo listu prioriteta. Jer mi prosto se ponesemo za onim što nam se nameće iz okruženja, da je važno, šta je važno, šta nije važno. To treba sami da uradimo, jer mučimo sebe zbog mnogih stvari koje uopšte nisu važne. Treba da napravimo i prioritet. Tako je. Na prvom mjestu treba da nam bude ideja da smo ovdje u ovom životu da bismo bili srećni i zadovoljni, a ne da nešto trpimo. Eto, to je moja ideja. To je stvarno tako, sve tako vrlo jednostavno i sve, a i mi to sve možemo tako da uradimo na besplatnim radionicama i seminarima, ali tako? Te besplatne radionice, Dan otvorenih vrata, organizujem povremeno u centru čisto da bi se ljudi upoznali sa onome što holistički centar ima da ponudi. Znači, pored ovoga čime se ja bavim, imam i saradnike iz sličnih oblasti, pardon, da bi ljudi prosto saznali o tehnikama ili sistemima vežbanja ili iseljujućim tehnikama i ovim terapijama i da bi svako prepoznao šta kome odgovara. Što se seminara tiče, ja držim taj jedan seminar gdje upravo to što ste rekli, pomažem ljudima da shvate da mogu da uzmu svoj život u svoje ruke, da osveste tu energiju od koje su zapravo sazdani i da shvate koliku moć imaju. Konkretno steknu znanja u isceljivanju. Znate, ja sam to nazvala intuitivno isceljivanje. To je nešto što može svaki čovjek da nauči, da savlada jako brzo. Samo treba se seti da to može. Tako da taj seminar, kažem, pored toga što pokrenemo i osvestimo svoju pravu prirodu, steknemo i ta konkretna znanja za isceljivanje i samo isceljivanje. Dobro, dođemo u Holistički centar Polje, Strahinjićevana 33A. Ne, sad je nova adresa. A, nova adresa? Da, dobro. Sad je na Konjarniku Milića Rakića ulica. Dobro, telefon je ostao isti. Telefon dobro, je isti. Dobro, 065-3594-366. I mi, razgovor je uobičajeni, tako prvo sa nama razgovarate. I onda vi na osnovu razgovora predložite šta bi smo mogli, da li je to floroterapija, da li je to reiki ili šta. Tako je. Pa prosto, da, baš je u pitanju razgovor. Mislim, ja, kako da kažem, nisam stručna da postavljam dijagnoze ili tako nešto, ali jednostavno ja pričam o svim, šta se može dobiti iz tih različitih tehnika i ljudi onda prosto znaju šta je ono što njima treba. Mada najviše ljudi dolaze po preporuci, jer kad vi nekog iz svog okruženja pratite i vidite da se sa njim dogodilo nešto fenomenalno ili da je isceljen od nekog problema koji imao, bilo da je u pitanju fizička bolest ili emocionalna ili neko negativno duševno stanje, to je najbolja preporuka u stvari. Znači, tako da kod mene uglavnom dolaze ljudi koji primete da se sa njihovim bližnjima ili prijateljima nešto dogodilo, pa pitaju kako, šta, pa eto. Šta ih najviše zanima? Zašto se najviše interesuju? Pa, da vam kažem, konkretno, da, za rekonekciju, za energetsko isceljivanje. Ja imam teoriju prosto da svako od nas privlači ono što ispunjava njegov život, takve situacije i takvi ljudi i privlačimo.
kod mene dolazi, pošto je moja ideja osnovna bila, znate, mislim, konkretno isceljivanje, ima dosta ljudi koji to rade odlično i, ovaj, i druge tehnike, ne samo rekonekciju. Ali ja imam jedan snažan motiv da velikom, što većem broju ljudi objasnim da sve to mogu sami. Znate. Da upravo to, što sam malo pregovorila o tom seminaru koji sam tako koncipirao, da se ljudi pokrenu da mogu sami sebe da isceljuju. I to sam htjela reći, ja upravo takve ljude i privlačem. Znate, kod mene jako retko dođe neko koji ima baš neku fizičku bolest, pa je probalo sve, pa kad nije bilo leka na kraju, znate, dođe i tu. Kod mene dolaze ljudi, i jako mladi ljudi i stariji, naravno, koji jednostavno kao da su se probudili nekako, koji, verujem da će mnogi gledalci sad i prepoznati to, jer kažem, ovo pričam samo iz iskustva. Jer dođu i kažu, ovaj, znam da nešto ima, znam da nešto još mogu, znate, ali to je nekako umagli. I to im se i ostvari u stvari. Pa naravno. I onda vas se zapitaju, zar je moguće da je to tako jednostavno i da je to tako tu? Upravo tako. To je tu. Upravo tako. Ljudi se ne odlučuju na takve seminare najčešće zato što smatraju da oni to ne mogu. Znate, pazite, kroz istoriju mi znamo slučajeve, bezbroj slučajeva čuvenih iscelitelja. Znate. Ali i od uvek smo svi smatrali da su to ljudi koji su imali Božji dar, posebni ljudi, jel tako? A ja ne mislim tako. Ja mislim da ti ljudi jesu imali Božji dar, ali ne isceljivanje, jer to ima svaki čovjek. Oni su imali Božji dar svesti da to mogu. I kad vi znate da nešto možete, vi onda to odmah i radite. I to se upravo i događa na seminaru. Znate. Svi vide da to mogu. I svi ga posjedujemo. Tačno. Zato što je to je suština našeg bića. Gledalci mogu da posjete vašu Facebook stranicu, internet, postoji sajt. Tako je. Facebook je malo nešto trenutno u problemu. Biće ovih dana opet omogućen pristup. Mnogo će vam prijateljstvo zatražiti. Pa ja se nadam zato što jednostavno tamo neke procedure su, ne umem da objasnim na kraju tehničke momente. Ali, svi koji su nekad bili prijatelji, samo neka obnove prijateljstva. Upravo tako, na moje lično ime postoji stranica Holistički centar Polje koja je vezana za moj privatni profil, ali postoji moj sajt i na njemu su svi podaci. Tako da možete me lako naći. Evo da vidimo što će vas da strefi. Joj, da će nešto strašno. Pa ne, tako, nikad kod mene ništa ne strašno. 7 puta 8, jer to treba da odgovorim koliko da. Je 56. Dobro. Boja koju volite, plava. Šta volite da jedete za doručak? Pa musli neki uglavnom. Uvek? Pa ne uvek. Vodite računa o ishrani, tako, ne posebno, to nikad nisam ni radila, ali recimo, uglavnom, praktično i ne jedem meso, na primjer. A volite slatko? Volim. Evo, poslužite se nešto šta vam odgovara i šta biste voljeli, jedna lizalica. Sva što se meni ovdje sviđa, da? Ali ovaj lik Patrika mi je posebno simpatičan, tako da uzet ću njega. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala. Evo, odlično, nema veze. Hvala što ste bili moja gošća, želim vam puno uspeha i doći ćemo do Holističkog centra Polje i kada treba i kada ne treba, vi ste tu. Uvijek treba. Sve najbolje. Uvijek sam tu. Hvala vam. Ja sam Vladimir Stanković, gledajte emisiju U ritmu Pazove. Da li ste, poštovani gledalci, nekada probali ovako srce, da li ste imali priliku da ga kupite? Ako niste, glavni odgovorni za sve to, Aleksandar Šukunda, bombondžija, dobro mi došao. Bolje vas našao. Dolaziš mi iz Inđije i ovo je sve tvojih ruku delo, naravno tvoja tezga je toliko dugačka da nismo sve ni mogli da prikažemo, ali će gledalci kroz naše druženje i ovo vidjeti neke fotografije. Dve godine se baviš. Dve godine, točno. Ovim zanimljivim zanatom. I kako to po tebi ide? Možeš li da živiš od svog rada? Pa za sad može. Sad može, nije loše. Taj zanat treba voleti da bi mogao da ga radiš. Ali ti nisi uopšte o tome razmišljao. Tvoj otac ti je predložio pre dve godine da pokušaš. Da pokušam, da probam. I ajde, ispričajno, kako je to bilo? On inače radi po vašarima i manifestacijama i on je video i predložio me ako hoću da probam. Kada sam rekao što da ne. A čime si se ti do tada bavio? Do tada sam štampu radio. Sito štampu i štampu na majice i tako. Ništa ono, pomalo. Ništa dobro. Obavezno. I onda što se desi? Ali treba mi je neki stalan posao koji će da traje. Da ne bude s jedno na drugo.
I on je predložio to, pa ajde probamo. Međutim, ja sam zavoleo taj zanat i dobro mi je išlo. Mislim, išlo mi je od ruke, što bi se rekao. Dobro, ovo srce kada kupimo, ako ga ne pojedemo, može da nam traje... Može da stoji 10 godina ako treba, kao ukras. I kad ga otvorimo ili samo ovako zatvoreno, to ima neki rok trajanja? Nema rok trajanja. Nema rok trajanja. Koji je to sastav? Šta sve to ima? Mislim, ogledalo je vrlo bitno. Najbitnije u stvari. Najbitnije ogledalo. To je, inače, ima priču to zbog ogledala. Kakvu priču ćeš nam izbaviti? Pa kad mogu pokloniti devojci srce, on faktički njoj poklanja svoje srce, a ona kad pogleda u ogledalo, ona vidi sebe u njegovom srcu. A, to je lepo romantično. Ima li romantike? I sada ili samo ti primenjuješ? Ne, ima i sada. Ima i sada dosta. Šta kad dođu mladići devojke ispred tvoje tezge? Prvo se zagledaju u srce. Prvo se zagledaju? Da. Uvijek je crveno-belo ili... Uvijek je crveno-belo, to je neka tradicija. Imamo još jedno ili tako, daj mi jedno. Da, ovo je sa natpisom bez ogledalceta. A kako sad ovo nema ogledalo? Može i tako? Pa može i tako, to je sad nešto novo. To je s natpisima, to sad traženo i... Dobro, ovdje je samo jedan deo, tu su bombonice, lizalice, tu su susamnice, za koje znaju svi. Da. Koje su stare, to smo kao neka dete, to sam ja kao dete jeo. Žele bombone, naravno. Ne znam, ima dosta toga, ima alva, bela, crna. Dobro je, probao sam onda za Svetu Giliju odlično. I to ti najbolje, to se najbolje prodaje. To se najbolje prodaje, da. Ali tajna se čuva, to ne možemo da otkrijemo. Sastav ćete nalaz se čuva. To je ono, kroz porodicu ide pretežno. Dobro, ali svaki majstor ima neku svoju četrnjavu, tako? Koji su to osnovni sastojci četrnjave? Osnovni sastojci, susam, tahini, šećer, bombon sirup. Eto, tajna je najviše u temperaturi. Na kojoj temperaturi se kuva. Sve na različitoj temperaturi, tu je tajna najveća. Ovo ostalo, bombonice i to, ovo vreme baš nije ti pogodovalo. Pa nije, vrućina, jake vrućine nije baš bilo. I slabije onda idu, znaš, po vrućini ko će jede slatko, mislim, traže samo vode i tako. Dobro, i sastav, pretpostavljam, ukoliko je sve kako treba, to se neće ni istopiti? Neće. Ako se odradi kako treba, neće. Osnovni sastav je šećer. Tako. Najviše šećera odlazi. Dobro, i... Jesi mu štari vraćaju ponovo kada jednom kupe od tebe, ponovo dolaze, sviđa im se to? Da, budemo svake godine u Staroj Pazovi na centru, zovu nas da dođemo da izlažemo pred Novu godinu. Ono, kad je euforija i tu smo 15 dana. Dobro, malo si u Šapcu, malo si malo u Rumi. Malo u Šapci, da, sad treba da budem u Beškoj, tamo se održava Beška Fest, tamo ću na licu mesta praviti jabuke ušećerene kao nekad što se pravilo. Dakle, ideja da se tako nešto napravi, to kad se nikad ne meni setio. A to se nekad jelo, kestenje, pa te jabuke, kestenje, slatke, jabuke, pa svašta nešto je bilo. Šta se radi s jabukom, šećer se isto tako nešto je? Šećer se kuva i stavlja se boja crvena, poznata je po tome, crvena jabuka, i onda se na određenu temperaturi skida i potapa se jabuka i skida. I... Koliko je jabuka u šećeru? Dovoljno da malo samo to uhvati? Dve sekunde dok se uhvati okolo nje i onda se stavlja na tacnu i dok se navladi. To je minut. Ja. Gdje najbolje prođeš kada su vašari u pitanju? Gdje si ovako? Pa uvek tamo ideš, ne možeš da omaneš. Pa sad Šabac. Znači Vijadi, tamo bude dobro, Zrenjanin, Dani piva i tako, okolina. Srema. Velika ti je ona tezga, svašta ti tamo. Pa ima, ima. Imaš, ne znam sve, ni da smo baš i nabrojali, ali samo ima svega, puno toga. Pa ima svilene, ste zaboravili. Svilene, to je nešto što je staro već 50 godina s to. Svilene bombone punjene. Je se planira, da, karamela, tako, karamele isto. Karamele smo zaboravili, da. Je se planira nešto novo, jel planiraš nešto novo da... Pa sad izbacujem crnu albu. To još nema. To se nekad pravilo. Prije jedno 50 godina, pa je... Jel to znači da ove dve nešto slabo idu, pa ćeš ti nešto novo da uvedeš? Ne, idu dobro, ali ja uvodim ovo novo. Crna alva, to trenutno nema još niko. To je pravi jedan stari majstor i on mi je pokazao. Iz Inđije mi dolaziš, ili ima još tvoji kolega u Inđiji? Nema, samo sam ja u Inđiji. Pa i mislim da si u okolini sam. Ne znam da li još negde ima. Pa... Da se bave ovako ovim zanatom. Za sad nema u okolini, baš. Nema, ima tamo malo više severno, ali ovdje u Sremu nema. Ko ti pomaže? Moraš sam otac, ponekad pomaže.
ali već imam sam. Neka devojčica kada dođe da nešto kupuje, šta joj predložiš? Srce, lizalicu, pa lizalicu. Telefon? Najviše vole da ližu lizalicu. Vole lizalicu devojčice. Voli. Dobro, i onda opet dođu kod tebe. Opet, naravno. A kad uvijek čuju da si bobonđija pa još muškarac, zna sve to tako te džakonije muškarci. Kažu da je baš slatko to. Aha, da je sadak gazda ili bombona? Pa i gazda i bombona. A, dobro, lepo. Ništa, onda te očekujemo za novu godinu i tako, bit ćeš u Staroj Pazovi opet? Da, bit ću u Staroj Pazovi na centar. Dobro, dobro. Kao i e, dobro, nego što idem poklon, ajde malo tebe da mučim. Ajde. Ajde, sve ćeš ti da mi kažeš. Ispričajte nešto zanimljivo iz svog života ili vic ili nešto otpevajte. Ja mislim da sva tri sam ti pogodio, ali ajde sad, nešto. Pa, vic baš nešto, jer znaš li da pričaš vic? Ne znam, baš lošo sam u vici. A ne znaš li da pevaš? Ne znam, pevam, mogu nešto šta je zanimljivo nešto. Pa ajde nešto, ajde nešto zanimljivo kad neko doš dolazi da kupuje ili neka devojčica, pa ti svašta tamo je nudiš. Pa je poslao na ode, a ništa i ne kupi, ili se to dešava? Pa da. Ali dobro, da se desi da nešto kupi, pa posle budete prijatelji ili već? Da, dešava se dođe da kupi pa da se upoznamo. Dobro, i posle toga? Da, posle toga, ništa. Vidimo se. Možda. Dobro, koliko ti je godina? 26. 26. Pa dobro, ima još vremena. Trenutno sam najmlađi, ja mislim, u Monđe u okolini. Ne ići će prava, pa ćeš onda da je pokloniš i srce poklonit i svašta. I srce, a možda te ja sretnem, izvali prijatelji naši se pozdravljaju, a ja te možda sretnem za tezgom sa nekom devojčicom, pa ti ne kažeš, ovo je moja buduća bobondžika. Bobondžika. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala vama. Prijatno. Ja sam Ksenija Valavan Jovanović, ja sam uhvatila pravi ritam, verujem da ste i vi, zato svi redovno gledamo emisiju U ritmu Pazove. Žal. I kamen bi proplakao što nas dvoje nismo više. Ne prestaješ da me zoveš. Tu u mome srcu dišeš. Ja otišao ravan, Banat, Kostepsija, Sija, Zlatna. Otuda ti pesnik piše, karta mi je nepovratna. Sva prilika videti te neću više. Sve što dole ja ostavim, sve za što mi damar bije, kažu neki zlobni ljudi da to moje više nije. Nek pričaju, znam da lažu, crne snove stalno snevam, imam muku i jad dražu, pa u kamen i u trnje srce svoje ja udevam. No, ko što lasta, uvek snova, staro gnezdo opet svija, začuće se pećka zvona i dečanska liturgija, zatuće se i ljeviška sred Prizrena starskog grada i sva zvona sa Kosova, jer je srpsko od vajkada. Bravo, Milivoje Jovanović, poštovani gledalci, moj vaš gost, pesnik iz Pančeva, dobro mi došli. Bolje vas naš. Čuli smo jednu pomalo tužnu setnu s razlogom, vi ste s Kosova došli, da. Naši su još tamo. Pa imam dole još nešto familije, ali moji su svi, što bih rekao, pomrli. Ja sam već u godinama i ostalo mi dole kumova nešto i imam jedan babratanca i snajku i to je to. Naš narod. A moji su svi izašli u Kraljevu, Kragujevac, Beograd, tako. Naš narod je dalje teško živi. Baš. Ja sam ovdje do duše, od 61. godine sam u Pančevu, jer otac je došao poslom u Pančevo, pa sam ja kao dete sa 10 godina došao u Pančevo. Mogu da kažem da sam Pančevac, ali emocije i dalje rade za zavičaj i srce me boli. Pišete od 6 godina, a sada vam je 61, ali sice okolnosti niste ništa objavljivali. Pa tako se desilo da u ono vrijeme kad je bilo lakše za kulturu i kad je bilo lakše objaviti knjigu, ja nisam imao ambicija. Ja sam pisao za sebe, za svoje ukućane, za prijatelje. Nisam pisao da bi objavljivao. Međutim, sad sam otišao u penziju i sad sam se počeo družim sa nekim ljudima koji su u branši. Pa su mi rekli, a što ti to ne bi objavio, ima tu materijala i eto sad kopa mi nogama i rukama nekako ako bude mogo da objavim zbirku, a nadam se da će do kraja godine to da uradim. Morali te. Morali se kopati pa nogama? Pa mora se kopa. Uvek mora se kopa, nije važno na kom mesta, mora se kopa. Takav je život. Kad se nadate da ćete možda uspjeti do sajma ili do... Pa, nadam se da ću do nove godine da uspijem da izdam. Ako ne bude za ovaj sajam, bit će zidući. Ja imam ambicija, mlad sam, perspektivan. Pesme su tu. Tačno. Znači, pesme samo su spremne. Samo dobra volja izdavača i treba vam nekih... Ili nekog sponzora.
I treba vam nekih 250 ili tako? 300 evrića, 300 evrića. Da, da se izazbira. Za, kako smo rekli, što je tiraž veći i cena je povoljnija. Tiraž veći, cena manja, manji tiraž veća cena. To je tako u izdavaštvu. Ovdje je inspiracija Kosovo, a što vam je inače inspiracija? Pa, zavisi od momenta, od trenutne, kako bi, osjećanja koje čovjek ima u sebi, kako je sklopljen dan ili noć ili bilo šta drugo. To dođe samo od sebe i onda brzo papir i olovku uvijek mora budu pri ruci da možda zapišete, jer misao kad ode, teško se setite šta je. Nema povratka. Da, teško se ubode ponovo misao. Nije to ovdje emisija pa vi prekinete i onda ubodete ponovo i snimite tamo gdje ste stali. Ovdje nema. Ovdje kad to dođe, ako ne izađe odmah i... Jer ja ne pišem pesmu... Ako se ne zabeleži... Tačno, ja ne pišem pesmu, neko piše pesmu mjesec dana. Ja pišem pesmu za 5 minuta, 10 i to je gotovo. Ako, nije, ako izađe odmah sve zajedno, to tako izlazi. Bar kod mene. A šta kažu gospođe kada čitate pesme? Vam prilaze pa kažu da im se to dobro? Pa dobro, evo i gospođa koja je bila gost u studiju, isto pročitao sam je par pesama, pa oduševila se. Rocker ste u duši, bili ostali. I bajker i roker, rock mada ne vozi motor. Rock and roll umro nije? Nije, nikad. I živeće? All you need is rock and roll. To vodi emisiju, ja moj prijatelj veliki, Džeka, Džeković Branislav na Radio Pančevu, koja traje već 40 godina. U istom terminu. Pozdravite kolegu, je to lep jubilej. Hoćemo još jednu pesmu da čujemo? Može, kako da ne. Šta ćete mi? Ajde jednu opisnu da vam kažem. Jel znate na pamet ili? A kako ne znam, koji pesnik ne zna svoje pesme na pamet? Pa dobro. Ali ne možete sve da znate. Naravno, dobro. Toliko ih je puno. Evo izvolite, šta ćemo čuti? Pred žetvu. Ajde. Posmatram to polje, puno mladog žita, gde se punim klasom leluja i vije, oko mi to ni strminu do mojeg vidika i završi tamo kraj nekog šljivika. Zadosilo sunce polako se rađa, sanjivo i lenje okice otvara, pozdravlja s osmehom staroga ratara, dok on setno gleda uspehe svog rada. Zadovoljni ratar prodom svoje muke, zagleda se nemo u rapave ruke i tužan mu osmeh preko lica slete. Setio se starac kad je bio dete. Žao našem dedi što je ostario, kao žito mlad je i on nekad bio, ostaje mu samo da se seća dana uz mirise žita na svojim njivama. To nešto iz iskustva ili će nije, biti mislim, tako? Čista inspiracija, da. Tako naišlo. Kažite mi koliko pesama će biti, jel se, mislim vi imate dovoljno i kada ja imam sasvim kaže... dovoljno pesama, ali čitajući neke druge kolege i to negde od 50 do 80 pesama ide u zbirku i sve preko toga je po meni nepotrebno. 80 pesama je jako puno. Neki naši veliki pesnici, ko zna da li ima 80 pesama napisanih za svog života, a postali su veliki, zato što su sve što su imali rekli u tih možda malom broju pesama, ali su rekli tako jako da nisu imali. Ono što je napisano poslije toga, to više nije to. Ili pre toga. Rock, bajk, pa i pesme, i poezija, pa ide li to? Ide kako da ne. Ja ne pišem za muziku, nisam... Dobro li vam se rimuju u pesmi? Mislim, pa, apsolutno. Pa, mogli ste da primetite. Da, ja sam napisao recimo pesmu mojoj Mitrovici, Kosovskoj Mitrovici, pošto sam odande, koju urađena je muzika i sve, ali još nismo završili kompletnu pesmu. Moj drugar je radio, Žarko Milakov je radio muziku i pesma je pevljiva, može da se otpeva, sve, znači uradio sam muziku, uradio sam ritam, sve pošto sam nekad bio bubnjar, ja sam dao ritam, moj kolega Mizgi uradio bas, tako da još ima to još neki instrumenta se ubaci. Uglavnom pesma je 80% završena. Dobro. Nadam se da će i ona da zaživi. Hoćemo da, ako budete čekali kao sa izdavaštvom, pa ako budu radili ljudi ko što su radili do sada, onda ko zna da li ću preživjeti. Hoćemo da čujemo još jednu? Ajmo. Ajde. Vole smo se ludo pod okriljem noći. Zvezde, a i mesec, telo je pozlate. Ni slutili nismo da će sve to proći kad osvoji zora u svanuća sate.
Ljubav nam je stigla sa vozom što kasni. Posle burne noći u strašću zasoljene, s jutrom postado smo i ljubki časni ličili na one borce prekaljene. Kad se ljubav vodi, to stanje bez svesti, ushićenje čeka, čaša se preliva, u toj bistrijoj vodi Božih suza daru, predivna sirena sa mnom se pričesti. Jel se druže, jel se družite kolega u Pančevu, jel pesnici? Da, pesnikinje. U februaru mesecu je oformljeno zajednička prijateljica udruženje, naša je upoznala. Da, udruženje pesnika afirmisanih i neafirmisanih. To me i privuklo da priđem tom udruženju, jer ja sam neafirmisani pesnik. Tu ima jako puno afirmisanih. I u jednoj atmosferi normalno prisno je ono drugarskoj. Mi sarađujemo, radimo, čitamo jednim drugima jednomesečno pesme, skupljamo se i čitamo pesme jednim drugima da vidimo šta smo uradili. Šta kažete na ovu poplavu? Svi pišu, i voditeljke i voditelji, i starlete, i pa, svi uzeli pero pa svi pišu. Pa svako ima pravo da piše. I što bude više pisanja, to bolje. Bolje da pišemo nego se bijemo. Bolje nek sve ide na papir i ono što je lepo i što je ružno, ali nek bude na papiru, ja mislim. A to, tu je publika, Boga mi su i mi tiraži, čitalačka, slušalačka, dobri, koja će da oceni kvalitet nečega, da li neko može da prođe ili ne može. U duše danas, Boga mi, sve što je gore, brže prolazi od onog što je dobro. Evo, vedi. A, dobar ste. Zapustili smo jednim talasom realitija i ko zna kakvih sve emisija koje stvarno nemaju neki, po meni, neki ovaj karakteri, nemaju mora, što nam fali. Dobar ste diplomata, jeste razmišljali da se bavite diplomatijom? Zakasnio sam. To je onaj voz što kasnije, znaš. Ajde, da još čujem. Ajde tako. Kaže, da li biste vratili nađeni novčanik pun novca, da li ste nekada bili opljačkani? Opljačkan bio jesam, a vratio bi pare i vratio sam. Dešavalo se i to? Dešavalo se, sam našao i vratio sam. Bravo. Jer je to nečija muka. Jeste. Da. Jer lako je uzeti. Niko se ne na tuđu sreći. Lako je uzeti, a teško je dati. Danas najteže dati. I kad bih hteo, teško da daš. A nekad je to bilo malo bolje, ljudi su bili drugačiji i kvalitetniji kao ljudi, i moralniji i sve. Danas se to sve izgubilo, nažalost, tako je kako je. Nadam se da će u nekom vremenu koje dolazi da se vrate stvari u nekom. Nadamo se obojica. Hvala što ste bili moji gost. Hvala i vama. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Pozdravite Pančevo. Da. Kada pesma bude gotova, kada knjiga bude objavljena, dođite eto, mi opet. Eto mene opet, i baš sam razgovarao sa kolegom i rekao sam da evo divnog mesta za promociju knjige. Otečno. Podelit ćemo onda neku knjigu i promovisati ono što smo napisali. Hvala se najbolje. I vama isto. Hvala vam na pozivu. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar. Funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-1111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Butik Nenikul. Nenikul. Muška, ženska i dečija garderoba po najpovoljnijim cenama. Samo kod nas možete naći Agres brand. Kupite kvalitetnu garderobu po pristupačnim cenama. Butik Nenikul, Stara Pazova. Poštovani gledalci, ovo druženje polako privodimo kraju. Gledamo se sledeće srede, tačno u 18.
a do tada nas pratite u repriznim terminima u četvrtak i u subotu. Vašoj pažnji preporučujem nova dva broja časopisa agrobiznisa koji je već na kioscima. Hvala što ste i ove srede bili sa nama. Budite i sljedeće. Svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.